Pa gde si bre gazda, Schengen ti se pomelio. Pa di si Pelja, pasoš ti za Zemun zatriba. Miladojko si već upoznao. Mnogo mi je milo što vas ponovno vidim. Nadam se da ovoga puta niko neće da me osnovi. Ma neće, ne boj se. Pa ne plašim se ja kad je Bađa ovde sa mnom. Niko ne sme da vas bije, niko bre. Ajde, komodajte se bez traja. Nije ti ovo Bačka Palanka pa si mora tjelohranitelja angažirati. Ma nisam ga ja angažovao, pa ne bi ja bacao pare na ovo. Nego ga je Miladojka kao poklon za Vaskrs dobila od nekog obožavaoca. Jeste bio upakovan kao bombona, jel tako Bađa? Jeste, steglo me ono mašta u 3 pičke lepe matere. Nego da se mi bacimo na posao. Ti si došao ovdje da ti ja pomognem oko toga tvoga smrada, je tako? Tačno, vidi. Šta provocira ovaj Hrvat? Kakav bre smrad bre, jeli? Ma spremi tu utoku kulove jedan, koliko puta moram ti kažem da je smrad skraćenica od Srpska marketinška radikalna agencija Dedinje. Da nije smrada ne bi sad bio ovdje, idiote jedan. Mnogo si bre glup. Nego, gazda, ja sam čuo da se u tom biznisu oko Unije vrti velika lova, pa sam onda angažovao svog čovjeka u vladi, da vlada angažuje mene oko tog posla. Koja vlada? Pa vlada Divac jebote. Čovječe, ja sam službeno ispred srpske vlade došao ovdje da naučim od braće Hrvata kako se radi kampanja za Uniju. Ma nemoj, a Miladojku si poveja sa sobom onako da ti lipo piva usput, jel? Ama kaki bre, Miladojka je batalila karijeru pevaljke i sad je izvršni kreativni direktor u Smradu. Nisam ja ništa batalila, što lažeš čoveku? Usput ćemo da organizujemo moj solistički nastup u Silikonskom. Prvo, Lisinskom, a drugo, čuti bre ženska glavo kad vidiš da s čovekom pričam o stvarima od otadžbinskog interesa. Pelja, nemoj meni plečku pod pršut prodavati. Pa dobro, došao si u Zagreb organizirat Miladojki koncert u Lisinskom. Pa šta sad? A kad smo već u Zagrebu, mislim, zašto da ne? Pa ipak nas je pesma održala. A ko će bolje da spoji narode od dobrog narodnjaka? Samo što je to trebala da bude tajna operacija, ali kad umetnica ne ume da drži jezik za zubima... Peša bre, nemoj da si bezobrazan. Onako kako sam ušla u taj tvoj smrad, tako mogu i da iziđem. A onda će kredibilitet da ti ode dođavola. Ama jebe se meni za te vaše koncerte. Mene drugo zanima. Kako si ti to mislio sa edukacijom priko moje firme? Ili što bi moj pajdo Bill Gates reka, di se ja tu vidim. Ma nema ništa da misliš, be. Smislio je Peđa kombinaciju u kojoj ćemo oba dvojica da se vidimo. Nego neću s time da te mučim ovako na prazan stomak. Idemo mi negdje na muziku i meso, a sutra ću ja lepo na tenane sve da ti objasnim. Jel može? Samo da odemo negdje gde sme da se puca, moram malo da pročistim cev. Ti da ćutiš bre, inače ću sad da te zapakujem i pošaljem natrag pošiljaocu.